Roka ga bato sad. Sad je nikad. Evo ja se javljam iz kuhinje. Pošto je mnogo hladno napolje, znači minus temperature, ja sam odlučila da pojačam svoj imunski sistem i to sa jednom sokićom. Sad ću vam pokažem kako i šta trebate za to. Kako vidite, ja ovdje stvarno imam voće, imam mandarine, imam japansku jabuku ili jabuke, nije bitno kaki, limun, onda džumbira ćete dodamo još obavezno i dunju. Znači jednu dunju. Ja se sećam pre su žene stavljali ove dunje bre u orman i mirisalo odelo. Znaš kako lepo. Ajde, krećemo da vam pokažem prvo sa dunjom šta ćemo da uradimo, jer ona je jako tvrda. Ja nju poseckam. Tako. Znači malo možete koru da sklonite, ne morate, nije bitno. Mi nju ovako iseckamo i to uzmem ja jednu čitavu. Dunju moram malo da prekuvam u vodu, jer je jako tvrda, tako da ne možemo sok od nje da napravimo. Ovako. Samo malo je iseckamo, evo ovako ovo izvadimo. Ustopiram ja posle video da ne gledate baš toliko, ali nije bitno. Pošto se to pirira, miksira, nije bitno koliko je to veliko. Evo moje lonče, što ga obožavam. Nikad ne bi to lonče više nekom dala. Ali ajde da ne izlazimo iz ili sa teme. Znači tu jednu dunju, obavezno ingver. To dodamo tu, ja ću sad ovaj rest od te dunje da očistim, da iseckam, da dodam vode, ovo isto, to sve što je tvrdo, ja to prvo otkuvam. Moment. E, ja sam sad dunju isekla i sad ću ovako limun, samo da dodam ovako da bi se to otkuvalo s njim. Radi ukusa, znači džumbir, dunja i limun. Punimo vodu sad tu. Viš kako ovo lepa kombinacija, stvarno bez gripe kroz zimu, majke mi. Evo, napunili smo i na špore. E, ovo sad ovdje nek se kuva jedno 15 minuta. Dok se ovo kuva, mi idemo da ljuštimo drugo. Kako vidite, pripremila sam ovaj mikser za smutija. Evo, bolje se vidi. I sad idemo ovo ostalo da seckamo. Evo ovako, bolje se vidi. Izvinjavam se. Ovdje isto kore sklonite slobodno. Na japanskoj jabuku kaki. Ja dugo nisam jela kaki dok sam pročitala šta je sve u njemu. Vitamine, boga mi, mnogo je zdravo. Krupno ga isecite, nije bitno, ovdje ima ovaj aparat pa će on to sve da smota. Evo i pomaranđu, ovu jednu što mi je ostala da iskoristim i nju. A možete i banane bre, sve ljudi. Možete i orasi da dodate, ko ima čitave orasi nek doda, znaš koji ukus bude. Ja, ili lešnik, sve se to smelje, ekstra, i stavim lanovo ulje unutra i to meni bude hit. Ja ću sad da ljuštim dalje, pa ću vam posle pokažem, da vas ne gnjavim tu toliko. Ovo se kuva, malo sam ga bila pokrila, evo vidite, ovo je već meko. Možemo sad da ga procedimo. Pošto je ovo lonče vruće, moram ja jednu krpu da uzmem. Evo. Vidite, sad je to malo mekše. Evo. A miris? Evo, pogledajte šta sam ja sve naseckala. Sad samo ovaj limun izvadim. Evo. Evo i dunju da dodamo i ovaj džumbir.
kažem vam o rasi, ovo ono, ko šta ima. Znači, pogledajte vitaminku. Što da se daje ljudi pare u neke, gledam u apoteku, imaš neke ko tabletice, kapi, ovo ono, za vitamine po 20 evra. Pa daj, to su vam samo kemikalije. Pa svi imamo ovo kući, svi možemo sami ovo da napravimo. E, da ovo sad ne bi galamilo puno, ja ću sad ovo da ugasim pa ću vam pokažem poslije. Ajde. Evo ga, ljudi moji, uzmete jednu ovakvu karafu, staklenu, sipajte ovo, a ne pored ko ja, nije bitno, mnogo je gusto, će se očisti. Ali bitno je ovaj sokić da lepo stavite u frižider. Evo, ja ću ga posle očistim. Jebi ga, desi se. Ovo su vam, ljudi moji, vitamini. Eto, pogledajte sad. Za ovo najmanje 10 evra bi uzeli ljudi u prodavnicu. Majke mi. Ja se pozdravljam od vas. Pijte vitamini, budite jaki, znači imun sistem vrlo lako se digne. Bez problema, zapratite kanal za još više ovakve klipove što nas samo pojačavaju, ljudi. Ljubi vas, Keva. Ćao, stavite i like.